Poštovani dragi prijatelji, još jednom sam rešio da vam se obratim i da izrecitam jednu prelepu pesmu Miroslava Mike Antića. Znate da ga jako volim, ali naravno i svi ga volite. I u to ime se nadam da ćete uživati i da će vam biti lepo. Miroslav Mika Antić, pesma Za nas dvoje. Znam, mora biti da je tako. Nikad se nismo sreli nas dvoje. Mada se tražimo podjednako, zbog sreće njene i sreće moje. Pijana kiša šiba i mlati, vrbama vetar čupa kosu. Kuda ću? U koji grad da svratim? Dan je niz mutna polja prosut. U caran svetom dva prazna oka, zurim u lica prolaznika. Koga da pitam, gladan i mokar, zašto se nismo sreli nikad? Ili je već bilo, trebao korak? Možda je sasvim do mene došla, ali ja u krčmu svratio gorak, a ona ne znajući prošla. Ne znam. Ceo svet smo obišli u žudnji ludoj podjednako, a za korak se mimo išli. Da, mora da je tako. Veliko hvala, dragi prijatelji, uživajte.